Znaš što mi je još zasmetalo? Ta ubeđenost. Koliko bi volao, brate, da ne pobedi, samo da se iznervira. Znači... Jelisaveta, on se nije ni kandidovao. Da, da to jeste. Ali on je u fazonu, imali smo 42, a sad će im imati ubedljivo mnogo više. Ja sam u fazonu, kako znaš, mamu? Znači, kako možeš toliko da budeš ubeđen? Ja te osim ako nisi sve a već... A gde si isključao i mikrofon? Ne, mi smo i prošli put, smo, sad si me podsjetili, i prošli put pred izbore, mi smo došli u Milanovac. I super je prošlo. Ali, ja moram kažem, ja nisam bio u Milanovcu, možda ću ja da budem taj faktor. Ti si totali. Ja se godinama kajem što sam propustio da dođem u Gori Milanovac i evo me, tako da sad možda bude još drugačije. Ne, ti ako nisi Italija, ja stvarno ne znam ko. Onda ste baš u problemu. Ako od mene sve zavisi frka. Ne, hteo sam da kažem i prošli put je tako se potrefilo da smo došli ovde i kao bilo je predizborno i kad su bila pitanja iz publike, naravno su bila pitanja vezana za izbore, i onda smo mi hteli ne hteli kao nekako bodrili ljude, kao možemo mi to otprilike, vi svi koji ste ucenjeni, mada niko nije ucenjen od vas koji ste došli, nadam se, vi svi koji ste ucenjeni možete da budete jači, bla bla bla, i tako nije baš ustavno. Ili ste motivacijni govornici? Imali smo motivacijni, ali sad da. Isto, ovo se ponavlja. I vidi nas ove godine, pokolo smo pozdravili ljudi, najebali smo. Da, ti psuješ predsjednika, već je došlo dotle. Ja sam mnogo psovala. Pa nije. Jeste, ima to montaža, ali ovi koji su SNS došli, ajde, please, nemojte baš da rukate sve što rekla. Pa, stvarno mislim. Ne, teo sam da kažem jednu drugu stvar. Znači, sad je malo situacija drugačija. Opet je predizborno. I opet je kao se tu zaoštrilo, opet je 50-50. Opet je vrlo zategnuta atmosfera, napeto je sve, ucenjuje se i dalje, sve je vrlo, ali mi i dalje, mislim da je to neka naša uloga. Ovo nam je suđeno, da dolazimo ovde i da stalno kao nekako bodrimo ljude. Ako neki dan mrmota, znači mi dolazimo na svake 2-3 godine ovde kad su izbori, ništa se, ja pa ovo je baš strašno. Niko mi depresivniju ideju mog životnog poziva nije predstavio ko ti sad. Ja sam, hteo sam da kažem sledeće, sledeći put kad budemo došli u Milanovac. E, tad je Vučić gotov. Da! E, ljudi, ne slušajte ih, razvalit ćemo ih. Ovdje su ljudi, bre, mladi, imaju vremena, mi smo, bre, matori, mi nemamo kad, bre. Ja još dva izbori, ćao. Ne, vidi, izbori idu ovde brzo, znači ne idu na 4 godine, idu ono, maltene svake godine. Pa pazi, već sledeće godine su lokalni u dosta mesta. On je najavio sledeće godine, kada u martu ili septembru. Šta je, bre, najavio? A kada su Milanovci lokalni izbori? Sledeće godine. Sledeće. Ali ne možemo da dođemo ovde, ako će... Bolje ne, a bolje ne, ako je takva posledica vašeg dolaska. Aha, kažem... Doći ćemo mi pre izbore. Da, da, ono, ovi iz Uzinata puknu, kao ali nismo krivi mi, malerisali su Njuzovci, kakve mi veze imamo sa ovim? Javit ćemo se mi vama neki dan od ponedjeljka kada dođemo. Ljudi, ne brinite ništa, ja sam se prijavio da budem kontrolor. Ovo obećao. Na Dorćolu. Mada moram da kažem, jako sam se smorio nakon naše prve obuke kontrolorske. Zato što, jako je... Jel nisi ništa ukapirao? Ne, ne samo to, ne da nisam ništa ukapirao. Mislim, jeste i to, nisam ništa ukapirao. Ali ima toliko stvari koje treba da naučiš. Ja sam znao da je to težak posao. Ali nisam znao da je ovoliko težak posao. Pa kažu to i rudari. Dva najteža zanimanja. Ne samo to što ti moraš tu da sediš ceo dan, nego ti imaš da zapamtiš mnogo informacija kako da sačuvaš glasove. I sad to nije kao, ne znam, nije neki onako bez veze izbori, pa kao sačuvaš glasove, jedan čovek će nešto tu da proba, pa ti treba da motriš na tog jednog. Ti kažeš, aha. Aha, uhvatio sam ovog jednog ili šta god. Ne. Izbori su spašeni. To ima cela jedna, kako bih rekao, na obuci su nam to prošli kroz celu listu stvari koje mogu da se dese da bi neko pokrao izbore. I sad tu, kao bukvalno bugarski voz je onako elitni način krađe. Ima mnogo perfidnijih, ima mnogo nekih načina krađe koji... Elegantnijih. Pa ne, nisu ni elegantni, vrlo su onako brutalni. Ajde, otkri mi neki, ajde reci jedan, bar ne moraš sve. Recimo neko odnese kutiju. Pa ići ću na još jednu obuku, znaš. Znaš što sam... A to je obuka iz... Ništa nije zapamti iz prve. Idem na obuku judo, ako treba se pobijem s nekim. Prva je bilo toliki šok efekat da on ništa nije zapamti. Ti si ladno pao na avgust, ono, znači, ti si jedini koji ima dobru obuku. On je samo shvatio da mogu da pokradu na izborima, ali nije još skonto kako. Ali vidim u facu kako se gubi pogled. Vas 29, ste super, vidimo se na izborima, ti, Viktore, dođi na još jedan čas. Dopunska... Ti si jedini čovek koji ide dva puta na obuku za kontrolora.
plaćaš neke privatne časove da se spremiš. Kod Dobrice. Ne, znaš zašto sam se smorio? Zato što sam shvatio da od mene zavisi. Ali kad je dotle došlo, to nije dobra stvar. Stvarno nije dobro, jer ja sam mislio, znaš, kao tu će sad biti relativno jednostavno da se to spreči. I kao, okej, okay, ajde na Dorćolu sam, valjda tu neće mnogo da se krade. A da bre tu sve gospoda elita, i Jovana Jeremić. Svi dođu, imaju baget i crno neko vino iz Bordoa i glasaju, tako je, takva ekipa. Ne, ovo je bukvalno, idemo u rat i taj rat... I izginućemo. Taj rat će biti jako zajeban, zato što kao koliko god da ima kontrolora koji kontrolišu za opoziciju, čini mi se da ovih ima još više i da sarađuju. I da sarađuju da su... Činiti se. Da, i to me je zapravo ismorilo, zato što ti kao onda shvatiš u trenutku da ti imaš hiljade i hiljade, ne znam koliko ima kontrolora sa strane vlasti, koji svi sarađuju na tome da pokradu. I svi znaju da, kao, evo, mi krademo. To je to, mi treba da pokrademo izbore i dobili smo za... Dobro, ima svoj posao, Viktor. Ali ne možeš tako jednostavno da pređeš preko toga kao... Ama čoveče, on je njegov posao da krade, tvoj posao da gledaš da on ne ukrade. Svako tog dana mora da završi svoj deo posao. Vidiš kako je sve jednostavno. Ma šta pričaš? Pa da tebi neko kaže sutra idemo da krademo, ti bi rekla, molim, šta, kakva krađa? Ne. A jeste, i zato bi ja bila na strani kontrolora da se ne krade. Pa ali ne mogu... Imaš senzibilitete različite, prosto neki ljudi su skloni krađi i oni su... Ne može on da bude policajac ili savjet. Nisam policajac, ja sam kontroler. još gore. Nisi još, posle još jednog termina možda. Možda padneš ti godinu. Ne, posle sam malo došao sebi i bio sam u fazonu, ok, mogu ja ovo, sprečit ću krađu, nemojte da brinete ništa, znači sve ok na Dorćolu. Znači kad se uspavaš dva sata, kad dođeš u 9 na izbore, ono već razlupa na kutiju. Ne, evo jedan primjer sam zapamtio, a to je da ako sede bliže, kako bih rekao, ovom red kontrolora koji ima, i sad ovi iz SNS-a namerno odugovlače, gde god da sede, da li prskaju, da li potpisuju, da li, oni namerno usporeno to rade, da bi se ispred napravila gužva. Ako se ispred napravi gužva, hladno je napolju, ljudi će u nekom trenutku da odustanu. I to je njima rečeno, odugovlačite. Odugovlačite. To su radili na predsjedničkim, da. Ali to je meni, to je ono što me smara. Zašto jednostavno ne kažeš, ej, pa to je varanje, ne da. Želim da učestvujem u varanju. Mislim, ali, znam da sam naivan. Mene jako zanima onaj lik što prska sprej, kako on može da uspori? Znaš, to ne može da polako stisneš, mislim, to baš treba bude genijalan glumac. Polako vadiš, da, i to. Šta, ispadne mu onda, pa kao... I onda pa probaš, da. Pa kao neće, pa onda promučkaš. Pa sebe prska u oko, pa kao, jao, nije mi dobro, slepeću. Sebe ko parte maha radi, pa onda opet na njega. Realno možeš da odugovlačiš, da. Ali može, to je jasno, zato što, na primjer, meni je to psihološki bilo jako sjebano prošlih izbora, zato što su bili oni svi silni redovi koje smo gledali. I onda si u fazonu, brate, sad će da bude izlaznost, da pokida, sediš uveče ono, na gajbi, gledaš TV i u fazonu si, koliko je izašao na izbore? I ko nije uopšte nešto značajno više u odnosu na pre. I ranije si barem mogao da se utešiš, ajde promijem kao onda vidim kako Jokić igra, sad ni to više ne možeš. Sad nema utehi više. Nema reči utehi. Ono što hoću da kažem je, dođite ranije, glasajte ranije, zato što onda nema šanse da budete u tom redu koji će se napraviti pred kraj izbora. A ako završite u redu, ne odustajte. Ne odustajte, to je isto, ima neko pravilo, zaboravio sam kako ide. I spavaj mirno Srbije, ovaj čovjek te brani. Ne, malo je smor, zato što kao kada zamisliš sve te hiljade i hiljade ljudi koji su se urotili protiv tebe, pritom oni su kao predstavnici stranke koja je na vlasti, to je ono što me nervira, ajde da su u opoziciji, pa kao neki lopovi koji nešto hoće da ukradu, da dođu do vlasti, ne, ovi su na vlasti, pa kao hoće da ukradu da bi ostali na vlasti, to je ono što me smara. Pa ima da bi ostali na slobodi isto. Pa to je dobra motivacija. Mm. Ali mislim da ne može, nije okej da kažem, ama dobro, ovi, ajde da su kao iz opozicije, pa da se tu nešto... Ne može, brate, niko. Mene samo nervira što sad kao ne postoji neki nezavisni sistem koji prati izbore. I onda... Evo ga, Viktor. Viktor je ekipa s obuke. Ne, ali ne sam kontrolor. Ja sam nestranački sam jasno ja. Jasno mi je to, nego hoću kažem da i ti ljudi što nas prskaju i što nas upisuju... Nije za malo da umrem. Oni bi isto trebali da budu kao ti, Viktore. Nezavisni. Znači, dok on neko upisuje, proverava ličnu kartu, štrca, on treba da bude isto nezavisan.
Ma, samo je dovoljno da bude, kako bih rekao, normalan čovek. Ko još... Ne možemo se pozivati na normalnost. A ko voli da učestvuje u krađi? Ne? Svi. Ma... Kao što vidiš, nažalost. Jesi skinuo nekad neki film sa torrenta, Viktore? To sam ti rešio. Ovaj dečko.